Kao i svake godine u sklopu manifestacije Šidsko kulturno leto, održao se i etno dan. Plato kulturno-obrazovnog centra krasili su ručni radovi, narodne nošnje, tradicionalni slaniši i slatkiši za koje su se pobrinula Udruženje žena iz Šidske opštine, Kulturno-umetničko društvo Jesen života, Kulturno-prosvetno društvo Đura Kiš i žene kojima je hobi pravljenje dekupaža i raznih stvari koje odišu tradicijom. Današnja manifestacija je lepo vreme. Imamo na štandu naše rukotvorine, koače, štrudle, proje, šapice, vanilice, sve imamo. Pite, bele, šta volete, izvolite. Mi smo ovde pripremili, ako se tamo vidi, u daljini su narodne nošnje, rusinki i neke ručne radove. Pored tih ručnih radova pripremili smo i nešto što je malo karakteristično za naš Rusine. Pripremili smo kupušćanjiki, pripremili smo krompljanjiki i tako, i još raznih drugih kolača. Izložili smo slane i slatke kolače, dolazimo svake godine na ovu manifestaciju. Družimo se, upoznajemo se sa drugim udruženjima, donosimo naše ručne radove i to je to. Dok su posetioci razgledali štandove, imali su priliku i da uživaju u kulturno-umetničkom programu. U vreme kada je sve zaokupljeno tehnologijom, retko se daje značaj tradiciji, umetnosti i pravim vrednostima koje su se nekada mnogo više poštovale. Ovo je pravo mesto na kojima su se mogle videti i probati stvari kao i poslastice koje su se kad god pravile.